Ajde, Sošo! Ej, vraći go rikverc. Vraći go rikverc. Idi bre u kurac. Uvuko vodu, Sošo. Povuko bre vodu bre, izbacuje pozadi. Ma ne bre, izbacuje vodenu paru, jebote kurac. Ubaci go rikverc i teraj. Teraj u rikverc. Varijator mi bre, daj, neću da brću. Neću da brću vodu. Idi bre u kurac. Odatle izaći nećeš. Daj kanap. Daj kanap, dete mu je vremo pet. Da kajiš neću da brću. Neću brću kajiš. Pa to glupo. Pa nam ukrivaš. Pa čekaj kako to mora. Te gađam s kamen. Slušaj, odatle izaći nećeš, daj kanap da ga izvučemo. Ali morat će da zagaziš u reku, kako ja vidim. A? Pa šta da radimo? Povučem s detejku. Ma bre, da toliko. Vidio sam ja da ta kajiš. Ono pa kad uđem u vodu. Pa što da šlajpujemo u pamet? A? Čekaj dok iziđem iz vode. Drži kad stigu. Čekaj, snimam s dva telefona. Ugasi telefon. Ajde, Sošo, oči moje divne. Pa što da šlajpe u vodu jebem u familiju pičku? Uzet voda među varijator, među kajiš i podigne kajiš. I sad ne može nikako... Gde se pođe? Slušaj, morat ćemo mi da zagazimo bojice kako ja vidim. Pa bre, ona vozi ona kvad po vode pa ga razbiva.